Pre svega, izvorna definicija reči genocid je pokušaj da se uništi jedan čitav narod. To nije ono što se desilo u Srebrenici. Ono što se tamo desilo je ratni zločin. Srpske snage su dozvolile ženama i deci da odu. Pušteni su, nije im nauđeno i pored toga neki ljudi koji su ubijeni posle toga su bili borci.